Dobar dan, dobrodošli na kanal Kuvarica. Danas ću kuvati sup. Za supu je potrebno nekoliko namirnica. Meso, možete da vidite pileće meso i juneće kosti. Šargarepa, svež peršun, svež celer, sušeni celer, biber, so, začin i na kraju voda. To je sve što nam treba za supu. Meso za supu, kao što sam rekla, mi ovdje imamo pileće i juneće kosti. Ali, možete staviti, ako imate komad junećeg mesa, kođe je vrlo dobro dodati i komad čuretine. Sve to poboljšava ukus naše supe. Ja ću sada da stavim meso koje mi danas imamo na raspolaganju u naš pretis lonac. Pretis lonac omogućava brzo kuvanje. Jedno pola sata i supa je gotova. Sad stavljam polagano meso. Mi za supu ne koristimo svinjske kosti, ali ukoliko imate ostatke pilećih, junećih i čurećih, možete ih dodati radi pojačanja ukusa supe. Da bi se lakše skuvalo, sečem povrće na manje komade. Povrće se ne seče i suviše sitno jer bi se tokom kuvanja raspadalo i supa ne bi bila bistra. Stavim šargarepu, peršun, svež celer, biber, malo sušenog celera, malo soli, čina. I na kraju dodajemo hladnu vodu. Količina vode treba da bude dovoljna da pokrije sve namirnice. Zatvaram lonac. Zatim lonac stavljam na ringu. Počinjem da kuvam na jakoj vatri dok lonac ne počne da pišti. Potom smanjujem vatru i kuvam još 20 minuta. Pre nego što otvorim lonac, moram da sačekam da se potpuno spusti pritisak u njemu. Pogledajte kako supa lepo izgleda. Povrće je kuvano i zadržalo je svoju lepu, svežu boju. Naša supa je kuvana. Ja sam je procedila od mesa i povrća. Mi najčešće jedemo bistru supu sa dodatkom rezanaca koja najčešće pravimo kod kuće ili kupimo u supermarketu. Možete da vidite kako oni lepo izgledaju. Rezance u supu treba stavljati polako da ne bi iskipala i kuvati 4 do 5 minuta na laganoj vatri. Naša supa je skuvana. Pogledajte kako lepo izgleda i verujte mi, jako je ukusna. Nije teško da se napravi. Probajte, jedite, kuvajte. Hvala što ste bili na našem kanalu Kuvarica. Dođite nam opet i ne zaboravite, pretplatite se na naš kanal Kuvarica. Doviđenja.